Mlađić je u naučnice, a Sarija u pevačice. Iako su tek na pragu đačke dobi, Atina i Nika Tošić, ćerke Jelena Karleuša i Duška Tošića, već su odlučile čime će se baviti kad porastu. Na zajedničkoj rođendanskoj proslavi ispitali smo i čime se trenutno bave njihovi roditelji. Proteklog vikenda pevačica Jelena Karleuša i fudbaler Duško Tošić imali su još jedan razlog za slavlje. 1. septembra starija ćerka Atina pošla u školu, a mlađa Nika u predškolsko, a samo nekoliko dana posle toga zajedno su proslavile rođendan. Ovo je veliki dan za svakog roditelja. 6-7 godina da kucnemo drvo, krenula škola, sve ide po planu. Jeste, došao sam dan, jutro sam došao i već sutra idem nazad, obaveze čekaju. Pevačica ističe da je pravo čudo to što su njene ćerke tako brzo porasle. Kao juče da je bilo, kad su me svi mediji čekali ispred porodilišta i kad sam ja u kolicima su me izguravali i ono... sa bebom u naručju, a sada je jedna moja beba krenula u prvi razred, ima svoj telefon, koristi Viber, piše sastav iz srpskog, druga ima telefon, piše poruke. Tucite svoju decu kada počnu da liče na vas. Ovako je nekada govorio Duško Radović, a danas, iako primećuje svoje osobine kod ćerkica, Jelena Karleuša ipak ne pribegava radikalnim metodama vaspitanja. Još uvek sam dominantnija intelektualno i od Atine i od Nike, tako da ja ništa ne rešavam upotrebom sile fizičke, daleko bila. Ja imam druge metode, moji metodi su za jednu knjigu. Vidim da moje deca daju intervjue tamo, a sad ću i vama. Ubiću se, majke. Dobar dan, gospodine. Gde su vaše ćerke? Ne znam. Imaju rođendan. A, gde je taj rođendan? Koga vi najviše volite? Ja volim... sebe. Mamu. Mnogo lepo peva i mislim da ćeš ti svojim šarmom možda izvući neki ton od nje. Pevaću, dan je divan dan, divan dan, divan dan, meni je danas rođendan. Nika bi u budućnosti volela da postane naučnica, a starija Atina smislila je novo zanimanje. Jedna će biti naučnica, a druga će biti pevačica koja ne želi da peva. Porodično slavlje bilo je idealna prilika da popularna pevačica otkrije neke detalje iz svog privatnog života. Ljudi moraju da znaju da ja ne izlazim uopšte, da ja ležem jako rano, kasno, jako rano. Ne vidim, a ne čujem. Ne čujem, a ne vidim. Koju posluku porati? Čekaj. Znači, ležem jako rano, da, a ustajem još ranije. Hajde. Na dan Atininog i Nikinog rođenja rođen je i Stefan Seležan, sin naše voditeljke Jelene Seležan i njenog supruga Nemanje. E, čestitam, svaka čast, še je dobila? Ja, sina, Stefan. Eto, taman, do godine da budu zajedno na žurci. Fudbaler Duško Tošić igra u fudbalskom klubu Bešiktaš, a kada dođu u Beograd, najčešće ga pitaju za turske serije. Kad ja kažem njima Ezel, oni kao, a? Ko je to? Ja onda moram da prepričam, a, pa to je bilo pre 6-7 godina kod nas, tako da, ali sve žene, počeo od mojih, pa do, svi gledaju te serije, a ja nemam stvarno, nisam upućen u to i ne pratim. Iako Jelenu i njega paparaci prate na svakom koraku, fudbaler kaže da nikada ne čita turske tabloide. Zabavu i sport ne mešam, gledam samo sport, jer ako čitam i zabavu, ode glava na drugu stranu. Porodica je uživala u velikom slavlju u igraonici u tržnom centru stadion sa rodbinom i prijateljima,
među kojima su bili i supruga fudbalera Miloša Krasića Mirjana, koja je treći put u blagoslovenom stanju, ali i Lena Marinković, ćerkica Goce Tržan, koja je došla sa bakom i dekom, budući da joj je mama bila na koncertu u Vrbasu.